prijatelji, dobrodošli na moj novi video. Dugo me nije bilo, iskreno da bude, nije mi se nešto ni snimalo. Mislila sam da ste bili i kako, ali jako volim to rad, tako da se odlučila vrat. Pa ćemo vidjeti šta ćemo, kako ćemo. Nisam čak ni na Instagramu, ni na TikToku toliko videa izbacivala, ali očekujte u buduće malo češće, potruću se stvarno. Uglavnom, danas smo tu zbog recenzije. Želim sa vama testirati ovo. Napokon sam i ja nešto za kosu uzela. Babyliss ili Babyliss, ja ne znam nikako se očita, Babyliss je rekao. Uglavnom, onaj Waver. I samo da ovo ispričam za svoju kosu, zato što je jako bitno za ovu recenziju. Uglavnom, ja imam jako tanku kosu i s čime god sam uvijela kosu, znači figarom i tako to, meni se to jako brzo izvije. Sada je oko 7 sati, tako da ću ja sad sušiti kosu i tako to. I ako izdrži ovo do 10, onda će biti super. Onaj, stavit ću isto i pjenu za kosu i stavit ću heat protector i vidit ćemo. Nadam se da će mi ovo biti dobro, jer ako ne bude, prodat ću ga, doslovno sam ga tek kupla i probat ću ga sad sama i idem sušiti kosu. Ovako izgleda moja kosa kad se osuši, kao što možete vidjeti, jako je tanka. Ali poprilično narasla je, jer ja svašta nešto stavljam na nju, samo nerviram je zato što je tanka i ništa se ne može sa nje. Ja sam jedna od onih osoba koje su stavile mini val na kosu i trajao im je tjedan dana, shvatate. Znači ja niti mogu uvut kosu, niti ja mogu ofarbat zato što je tanka, sad da bude neka moćna boja, ja stjela da budem plava, ne žuta, nego tirkizna. Onaj, ali da ja blajham svoju kosu, opala bi čitava, jer je ovako ona normalno opada, tako da morala sam naručiti ovako nešto, ovo mi je posljednja nada da ću moći nositi kosu u nekom drugom obliku. Imam, što bez frizerke baš govorile, nije da nemam kose, ovo se ja sad kao izlačim i tješno, ali uglavnom nije da nemam kose, nego imam jako tanku dlaku i svilenu. Tako da sad kad sam stavila ovu pjenu, dosta je kruća nego inače, pa bi ovo možda moglo i uspjeti. Znači ovaj Babyliss, ja ću ga tako zvat, Waver. Na njemu imaju tri razine, idu po stupnjima, to vam dođe u pustu, ja ću sada staviti na srednju, ima tipka sam da se upali, to je to. I uglavnom kad ovo prestane blinkat, onda se može koristiti, tako da ovo sad već spremno. I moram naglasiti da se ja totalni talent, ja ne znam ništa ni prat s kosom, tako da ako opadne pola moje glave, kose, čega god sada, da znate. Ovo ide naprijed u nas, što je logičnije. Možda sam trebala gledati koji je tutorial, ali nema veze, idemo pravo ovako. Aj, uprla sam uho. Znači izgledat ko janje. Možda sada sam trebam štelit, sad ćemo probat ćemo ih više pa ćemo vidjeti. Nemam još apsolutno nikakvo mišljenje ovo. Ja sad sam ostavim miris kose kako izgara, a da mi ovo sad nešto specijalno nije. Ajmo probati razinu broj 3. Znači s tricom ćemo. Nadam se da neću ostati bez glave. Ne znam ni koliko kose treba uzmati. Probat ću još više. Thank you.
Poslije ću još popraviti ove meke što sam na početku zeznula, idem sad završiti drugu. Pa evo, ne znam šta da kažem. Znači, sviđa mi svako kad se ove neke naprave. Recimo, ove tu su mi baš fine na početku, vjerojatno bolje vidim. Ali mislim da je i u meni problem zato što ne podijelim dovoljno kosu. Treba mi je razdijeliti jedno 10 dijelova i skroz malo uzmat. Ali isto, vidite kako sve će meni to pomalo pušta. Jel sam luda? Uglavnom, vidit ćemo za sat dva. Ovo je sat dva iza i moram ovo probati ponovo jer mislim da ja ne radim dobro. Pa je to bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Napravit ću vam recenziju još jednog proizvoda, tako da stay tuned. Taj sam proizvod već probala 100 puta i odavno ga koristim. Eto, bilo to. Share, like, subscribe, follow, like, sve što gori na kraju videa. Bye!